U svakom slučaju u javnom nekom mediju, diskursu i tako dalje. Išla je zla, a to je inače interesantna i odlična tema iz više razloga. Prvo, još uvijek se ne zna šta je to karakter, ima različitih mišljenja o tome. Od svih onih silnih definicija koje se uči u školama. Tako je, još uvijek nismo otkrili šta je to karakter. Ono što se nekad smatralo da je karakter je kako ja reagujem pod pritiskom ili u različitim situacijama, recimo kakav sam ja čovek, što bi se reklo. E pa to onda išlo zlo iz upotrebe jer su se sad našli neki drugi obrasci, ličnost, jeli, pa ispoljavanje ličnosti. Pa to sam htio da te pitam, da li je karakter sinonim za ličnost? A kad kaže on je loš čovek, onda kaže on je loša ličnost ili ima loš karakter ili obrnuto? Ja mislim da to uopšte ne može se odvojiti. Karakter ima veze sa moralom, a moral su htjeli da isključe iz psihologije, pa je zato isključena ta priča o karakteru, ali ne možeš odvojiti moral od postupaka. Tako da u suštini kad se priča o ličnosti, mora da se priča o tome kakav karakter neko ima, odnosno je li kakva je moralna ličnost, šta su moralna načela i tako dalje. Tako da je karakter vezan za to, da li lako odustaješ, da ne odustaješ, kako si prema ljudima, šta su ti važne stvari, kakav si karakter, da si borben, nisi borben, nisi ovakav, nisi onakav, to su isključili jer je bio vezan za moral, to je ono što se učilo recimo u ranom detinjstvu, pa su onda odvojili temperament, to je ono sa čim se rađaš, što još uvijek nismo utvrdili da li je genetski, da li je posljedica vrste trudnoće, šta se dešavalo u stomaku, to ono što ne znamo. Ali ono što znamo je da se karakter, prvi karakter javlja naravno kad su deca mala pa uče, jeli, u sadejstvu sa roditeljima. To je kao kod pasa, iako je grozna metafora, ali meni nije. Mislim, dresura pasa, kako se ponaša prema njima, e, pa iste stvari sa ljudima. Prosto naviknu deca na roditelje i što mogu da dobiju i roditelji od dece. I onda se nekako vrši neka transmisija nekog vaspitanja i ljudi uče kako da se postave i ponašaju. I onda je to isključeno jer se iz vaspitanja generalno isključila moralna osnova. Nego sad recimo priča o prihvatanju, o ljubavi, o onome, a više se ne priča o moralu. Tako da u suštini ono što se nekad gradilo je graditi karakter. Znači gradiš karakter da budiš na samosvojna ličnost koja je kritička, koja ume da kaže ne, ume da kaže da, ume da čuva neki svoj lični moral. To se isključilo, da se moral isključio. Da, to je nevjerojatno kako je to zapravo iščezlo i kako je to zabašurano nekim brojnim drugim kategorijama koje zapravo niko ne zna šta je to. Danas tu uglavnom imamo psihologija priča o tome da je treba da budemo empatični, da ok, priznajemo psihopata, oni su neempatični, oni nemaju ništa, da ima cepa prema tome, to je jasno, ali svi ovi drugi koji ne spadaju u tu kategoriju, zapravo postup iščeznuće morala, taj teren i priča o karakteru postaje vrlo klimav zapravo. Jer onda kako mi gradimo, ti si jednom rekao ovdje u emisiji da zapravo suština našeg ljudskog bitistovanja su odnosi. To je ono što imamo i što gradimo ceo život, jel? Ali ja onda mislim da su u tom nekom konceptu su odnosi vezani za naš karakter. Kakvi smo ljudi, zapravo to je ključ. Jeste, s tim što ja ne mogu da kažem o nekom da je nekakav da ga ne vidim u nekom odnosu. Ja onda učim kako da se postavim prema ljudima i šta meni treba od ljudi i šta ja mogu njima da dam. E sad, poenta karaktera je u tome šta ja neću i šta ja hoću. Znači, kad se obično ranije govorilo ono karakter je tvoja sudbina, onda je bilo, aha, ako znam kakav si čovjek i šta ti nećeš, znam da recimo nećeš da ukradeš, jer te znam, na primjer, ili nećeš da nekog povrediš namjerno, ili, ja, bilo šta tog tipa. A recimo kad pričamo, kad već pomenuo se, kad pričamo o psihopatiji, oni nemaju empatiju. Oni imaju neke emocije, znači, kao što imamo i svi ostali, ali te emocije su vezane za njih. Znači, one ću u krivicu kad ne uspeju da te prevare. Tako je, tako je. A kad uspeju te prevare, osjećaju zadovoljstvo. Znači, se obrnuto od nas. Tako da empatija vezana za društveno funkcionisanje. Sad neki imaju, neki nemaju. Ali poenta priče, uči se kao i sve ostalo. Samo što je karakter izbačen iz upotrebe zato što bi se karakter onda morao svesti na društveno-porodične vrednosti. I onda moj karakter se formira i u porodici i u društvu. A nije samo sad pitanje toga pravi ga da bude empatičan, pa nije to jedina stvar. Ti si više puta govorio o ovoj emisiji, sad si mi podsjetio kada si rekao karakter se formira zapravo u odnosima, znači u društvu, posjeduje tu moralno-etičku dimenziju i vrednostni sistem neki koji se podrazumeva. A danas mi se čini, barem posljednjih 10, 20, 30 godina, da se cijela stvar zapravo, mi smo izvukli pojedinca iz društva i počeli smo da ga teramo da se on bavi sam sobom, kao da živi u nekom vakumu. Manje više, jel? I potpuno smo promenili neke definicije i tako je iščezlo taj pojam karaktera. Znači, koliko je karakter zapravo ključan ili vezan za strukturu ličnosti? Šta to zapravo znači? Struktura ličnosti je vezana za kontekst. I sad, ceo problem mainstream psihologije je u tome što je upravo to što sad rekli. On je izvukao ličnost iz konteksta. To veze sa životom nema.
Da, ali ja nikad nije imalo veze. Znači, ne možeš da posmetraš ličnost van konteksta, kao što ne možeš da posmetraš dete van porodičnog funkcionisanja, kao što ne možeš da posmetraš to da li je, ne znam, beba ovako ili onako, van konteksta ponašanja mame i tate. Pa ljudi kad ljubimce šetaju, vi možete da vidite kako ljubimci liče na gazde. Ista je stvar sa decom. Tako da u tom kontekstu šta se desilo? Desilo se to da je utemeljena verzija po kojoj se mi rađamo sa nekim osobinama i te osobine mi dalje samo kultivišemo. To veze sa životom nema. Osobine ne postoje bez nekog konteksta. To nikad nije bilo, ni u filozofiji, ni u jednoj drugoj nauci, da ti možda kaže neko ima osobine. Kakve osobine ima onaj dečak koji je odrastao sa vukovima? Koje osobine ima? Zašiljuje zube i jede žive životinje. Ili recimo deca koja su u sirotištima odrasla bez roditelja. Oni su dobar primer. Da, mislim da se vidi to kako kada nestane zapravo onog izvornog porodičnog gnezda, zapravo kako ta deca, seti se za doba nacizma, Lebensraum, odrastali su, jel, država ih je vaspitala, znači praktično otac i majka su isključeni iz procesa još dok su bili bebe. Znači, to se potpuno... E, a koliko ima, znači, ta veza kada kažemo karakter i sudbina, danas mnogi to negiraju, primetio sam, kao to nije tačno, to je ovo, to je ono, karakter je podložan promenama, u smislu, ja to ne mogu da shvatim, znači da ti kao nekog lošeg čovjeka sad preko noći možda napriš dobrog, dojedeš ga na neku terapiju, on će bude dobar posle nekog vremena, otuda ona uvrežena stara izreka da vuk dlaku menja, ali ću nekada, i to sam te da te pitam, znači jezuiti su svoje vremena, ovaj Loyola je njima govorio, znači dajte mi dete do pete godine, napravit ću od njega što god hoćete. Tačno. Ima kod nas dve izreke koje su zanimljive. Jedna je ta, vuk dlaku menja, znači od nikada, druga je samo kamen se ne menja. To su onako baš lepe, kontradiktorne ove da, izreke. Da, priča. E sad, ja lično mislim da karakter može do, odnosno, ajde usko rečeno, ličnost može da se promeni prilično, ali pod dva uslova. Jedan, da se potpuno izmakne iz svog konteksta. To je vrlo važno. Jer ti ako si u istom kontekstu, to je kao onaj moj prijatelj koji se zamonašio, pa je promenio kontekst. Pa sad, jel, promenili mu ime, promenili mu oblačenje, prijatelje, navike, ceo život i sad on nije mogao da ostane isti. A drugi vrlo važan kontekst je da mnogo, mnogo, mnogo dugo radi na tome i da ima jasan cilj. U jednom trenutku on ima takozvani prekid, odnosno gleda sebe popuno drugačije nego što je gledao pre. Sve druge promene koje ljudi prave su ili manje, ograničenije, ili promene u suprotno. Znaš što, ja mislim, ja sam nekad duboko verao u ideju da čovjek ne može da se menja, nego da može da se adaptira do izvesne mere. E sad, ovo je interesantno, to što si rekao, naročito prvi deo kada si rekao da je zapravo, kad ga izmestiš iz konteksta, da su šanse za promenu veće. Jesu. E sada, da li to znači, recimo, znam i po meni i po drugim ljudima, recimo, koji su odlazili na terapiju, sve to super, ali on kad se vrati u svoj kontekst zapravo, onda opet toliki pritisak zapravo, kako bi ti to objasnio? To je ključna stvar. Znači, šta je stvar? Kad se ja izmestim iz nekog konteksta, ja to uglavnom uradim da bi zapravo, mislim, bit će mi bolje ako odem u Nemačku. Pa ću ja tamo da budem neko drugi, neću biti isti, samo ću da zaboravim na probleme godinu dana. Međutim, kad se ljudi već menjaju, pa imaju neke promene, lakše im je da promene kontekst, jer onda u tom novom kontekstu oni mogu da budu bolji. Naprimjer, ja na poslu, recimo ako nemam, ono, nisam se dobro postavio za sebe, ne umem da se branim, ne umem da se zauzimam, ja čak i da to naučim, niko me ne zarezuje za ozbiljno. Odim na novi posao, tamo me ne poznaju, ja se tamo postavim drugačije od početka i sve super funkcioniš. E sad, stvar sa terapijom je što ako ti pomažeš čoveku da postavi, recimo, granice, da se drugačije postavi prema drugima, da postane druga osoba, okruženje ne da neće da podrži, nego će aktivno da se trudi da ga vrati nazad. I imao sam baš simpatičnu situaciju, držao sam neku edukaciju budućim terapeutima koji tek sad kreću na kurs. I onda sam im pričao baš na ovoj temi, kako je krivica ključna stvari, kako je krivica nešto što ne može se izbegne. I na terapiju u životu i onda kad rade sa klijentima treba da znaju da momenta kad klijent treba da se menja, on treba da prođe kroz ogromnu količinu straha i kroz ogromnu količinu krivice. Znači sad vi gledate, smanjite tu krivicu i taj strah, ali da će da prođe, proći će. I onda govorim kako sredina prosto hoće da te vrati na definiciju. A zašto? Zašto ljudi ne vole nas, da nas vide drugačije? E, to je sad bila zanimljiva stvar. Javi se jedna koleginica, kaže, evo ja imam zanimljiv slučaj, sad ispriča slučaj. I sad, jel, šta je zapravo poenta?
ljudi ne shvataju, dakle, on je bio divan čovjek, on se nikad nije svađao, on je bio, a sada on se svađa, on je ovakav, on je onakav, pa to znači da trpeo beš. Naravno, ne znači su nužno svi ti ljudi krivi oko njega. Možda on nikad ni tražio, možda nikad ni rekao bilo šta. Ali ljudi ne shvataju da kad se ti promeniš toliko, bit će da ti nešto jako dugo, jako ozbiljno smetalo. Znači, žena se suprotstavi mužu, na primjer, od jedan put i on je zabranjen da ide na psihoterapiju. Ne, tako je. Jer zora menja, a to znači njemu ne valja, jel? Znači, ona počinje da mu odgovara, jel? Počinje da postavlja pitanja. Tako je, pa to je što bi rekao jedan moj klijent, ovaj, to je onaj moment kad shvatiš da ti je terapeut pretnja, pa pokušaš da ga eliminišeš. Ovaj, postoje ovaj konkurencija. Tako je, da upravo to. Šta mi se ovaj terapeut meša u kontrolu moje žene? Za ovu priču vezanu za karakter ima još jedna interesantna izreka koja se meni jako sviđa. To kad si govori o kontekstu, znaš, vraćamo se u neki naš kontekst i taj pritisak na stalno melje, da, zapravo. I zato u mnogim slučajima, očigledno, recimo, terapije raznih vrsta, zapravo postoji neko utočište i uteha za ljude koji odu tamo, opuste se, isprazne sve emocije i tako dalje, ali onda opet se vrate i opet isto. Postoji jedna dobra izreka koja kaže ne postoji geografsko rješenje emocionalnih problema. Kako ti to tumačiš? Znači, sad ovako, ja da malo da te čačnem više, imao si nesrećnu ili imali smo nesrećnu ljubav, neki lom, krš, ovo, ono, i sad mi rešimo da putujemo i sad će da bude drugačije. Pa to je ona priča koju ja zovem leto-zima. Znači, dođe zima, dođe praznici i sve je loše, ja onda kažem, jao Bože, gde je moj život, ovo je bez veze, i onda upadnem u depresiju. Onda kažem, pa ovo je sigurno praznična depresija, u stvari ja sam depresivan sve vreme i nezadovoljan. Dođe leto i onda vidim, pa lepo, sunce, pa bit će plaža, pa bit će ljudi, bit će sve. Sad ću ja ovih dva meseca popuno da preokrenem svoj život i onda se javim na terapiju negde tamo u oktobru. Da kad prođe efekti leta. Da kad prođe efekti leta. A šta se zapravo desi? Pa desi se to da zamisli nema čarobnog napitka. Pa to je tako sa čitavom pričom uopšte selitbe. Znači, ljudi se selili, idu negde sa idejom, idem ja tamo i onda će moj život da se promeni. Neće. Ja čak ljudima stalno govorim da treba dobro da obrate pažnju kako su im odmori. Ako su oni na odmorima, mnogo bolje nego u njihovom životu, nešto ozbiljno ne valja. Znači, ako ti moraš čekaš dve nedelje godišnje ili četiri nedelje godišnje ili dva meseca godišnje, bi tebi bilo dobro, pa tebi ozbiljno nešto ne valja u poslednjim sa ljudima. Jer onda kad se izmakneš iz te pozicije drugih ljudi, onda vidiš, čekaj bre, pa moj život u stvari može da bude dobar. Tako da, apropo one teme koji ste pitali, jeli, zašto je tako teško promeniti se, pa zato što drugi ljudi kažu, čekaj, pa ti si nama dao kilo šargarepe, džabe, sad bi da naplatiš. Pa da, može. Vidiš, to je interesantno. Ali ovo sad bi samo za trenutak se vratimo, to kad si pomenuo, znači ljudi odrede sebi da dva meseca, oni će da sad se promeni, bit će im bolje, zapravo ispadne kontra, mnogi ljudi na odborima i tako raspustivo se zapravo razilaze. Tako da ne. Pa tek onda upoznaju s kim su. Da, kad vide prava lica ovog drugog, jel? A ljudi uopšte nisu pratili, recimo, ove statistike kada je krenulo ovo oko COVID-a, na primjer. Pogotovo Italijani su baš pravili opsežne statistike, ovde ne znamo, ali za Italijane znamo i ne samo za njih, ali oni su baš opsežno to radili, pošto je gomila parova sad morala da bude kod kuće, pogotovo u lockdownu, znači ljudi više nisu izlazili, ljudi nisu išli na posao, nego su ljudi radili od kuće. Procenat razvoda se dramatično poveća, ali dramatično. I tačno se vidi šta je zapravo uradio lockdown. Natero je ljudi da budu sami sa sobom. Ljudi su shvatili da im životi nisu dobri. Masovno su krenuli na terapiju. Terapija je inače u ogromnoj potražnji od COVID-a. Evo i sad, ako se COVID završi, ljudi dalje. Da, to su očigledno tako kršilo mi bio. Jeste, ali zato ljudi kažu istraumirani su. Nisu oni istraumirani, nije samo to, nego je veći problem u pitanju. Istraumirani su klinci. To, oni su prosto našte lično njihovo odrastanje škola, to možemo zamislimo. Ali nisu odrasli istraumirani, nego su odrasli prvi put ostali sami sa sobom. To je ono, ostani sam sa sobom da upoznaš sebe. E pa kad su krenuli da kopaju po sebi, malo se isprepadali svi do jednoga. Jer onako ti inače život zatrpa, to je propo te priča o karakteru. Ti ne znaš ko si, ni šta si, ni šta ti zapravo hoćeš u života i onda ostaneš sam i onda se naravno istraumiraš. Tako da, poenta priča upravo to je kao sa odmorima. Ostaneš sam sa partnerom i vidiš koga si izabrao. Da, to je baš ono, evo još se vam se pita, postoji jedna druga vrsta ljudi koji su večiti nomadi. Znači, apropo to menjamo kontekst putovanja, sorry, oni stalno negde putuju.
Znači, kako, ja ih zovem večiti nomadi, jer zapravo nekako bekstvo od njihovog sopstvenog života je neprekinutim putovanjima, njovim ljudima. Kako to tumačiš? Je to zaista neko pravo bekstvo ili šta? To je bekstvo od odnosa. Mislim, opet kažem, ja ne kažem da ljudi moraju recimo da biraju određenu vrstu partnerskog odnosa, ali ljudi treba da imaju neku vrstu odnosa. Kad ljudi toliko beže od odnosa, to govori da nešto nije kako treba. Ja to uvijek govorim, znači, mogu razne stvari da budu relativne, a priča o odnosima nije relativna. Naš identitet, naš karakter ne postoji van odnosa sa drugima, pa makar i zamišljenog, onako sa likom u knjizi. Tako da ono što obično ljudi rade je beže s jednog kontinenta na drugi, jedne države u drugu i sve je novo. I onda ne moraju da se obavežu. Obaveza je ključna stvar. Nema obaveze, nema odgovornosti. Ne možeš da pogrešiš jer je sve tako na staklenim nogama. Ti biraš stvari koje već sutra neće biti tvoje. Znači sve na oblaku. I onda to tako funkcioniše, većina njih to prekine da radi negdje oko 40. Ali ima oni koji nastave. Dakle, većina njih u jednom trenutku shvati da to nikako treba. Ja se sjećam neke svoje stare klijentkinje koja nije bila nova, da li je baš dobar primjer za ovo, zato što ona dolazi na terapiju sa idejom ja hoću da eliminišem anksioznost, a ja sam stalno pokušavao da forsiram temu odnosa. Kao drugi ljudi, ne znam, momci, prijatelji, itd., itd., sestra, roditelji, znači, ajmo da vidimo sad kako ti tu funkcionišeš. A njoj to recimo jako smetalo, ali ja nisam došao zato, ja sam došao da rešim anksioznost, ja hoću se fokusirati na posao, na faks, fokusirati na ovo. I onda je napustila terapiju, išla po ovim onim terapeutima i vratila se posle par godina na jednu seansu samo da mi kaže da je to sačekalo na kraju i da je sad shvatila šta sam pokušavao da je kažem, da je cela priča anksioznosti i tada bila vezana za njenu sposobnost da se postavi odnosi. Da, to je očigledno ključ i baš ćemo, mislim, jednu emisiju da posvetimo baš o odnosima. Kad kaže Loyola daj mi nekoga do pete godine da mu formiram karakter, upravo si ti, to se vidi i kod drugih životinja, kod kučića, to, recimo, jeste malo gruba. Gruba podela, gruba analogija recimo, ali jeste, ima tu istine. Da li karakter taj koji mi formiramo u tom ranom detinjstvu, znači pod uticajem sredine roditelja, tako da roditelja pre svega očigledno, ili ako nismo s roditeljima institucije u kojoj živimo i da nas vaspitavaju po tačno određenim modelima, koliko zaista kasnije to može da se menja? To zahteva uložiti u nešto što se zove ideja o tome kako mi stičemo iskustvo. Znači, mi kad smo bebe, mali, isto kao i životinje, jeste grubo da, ali je takođe tačno. Znači, životinje kao i ljudi, kad su ljudi deca, doživljavaju sve telesno. Znači, kroz emocije, kroz telesnost. Naprimjer, mi sad imamo termin za tugu ili za bes, dete nema termin za tugu i bes, dete samo nešto osjeća. E to što osjeća znači da dete treba da spakuje neko iskustvo u neke kategorije, pa da kaže aha, ovo je ono. I to i beba radi. I beba onda jako osjeća stvari. Bes prožima celo telo, strah prožima celo telo. Znači ta prva iskustva sa roditeljima, kako mi mama zagrlila, kako mi tata zagrlio, kako mi tata udario, šta mi tata rekao, šta me razbesneo. Recimo, meni je otac pričao da je njegov deda imao izreku, kaže, uvek sve što hoćeš da dete zapamti, reci mu dok je jako malo. Kaže, negde oko pete godine, da je nešto dramatično i onda mu ponavlja i do osme i pamtit će celo život. Jer će ga definisati. A deda nije čitao Loyolu. Upravo to, to je ovako narodna varijanta. Ali zapravo šta je poenta? Poenta je da mi kasnije kad odrastamo, mi napravo, jesmo mi modabilni, možemo se menjamo i nas menja i društvo i kontekst i svašta nešto, i jezik i očekivanja i mi možemo sami da se menjamo kroz terapiju, međutim ta prva iskustva je najteže promeniti. To je ono što je srž cele priče. Ljudi kad kažu autentično, nema autentičnog, ima onoga što se kaže u detinjstvu. Ja sam skoro rekao jednom klijentu, kaže pa šta je onda autentično? Rekao pa psihoza je autentična. To je autentični doživljaj sveta. Nemaš nikakav red, ni u čemu i potpuno si anksiozan. To je nažalost autentično. Nema autentičnog. Ali kad se vratim unazad, i kad pogledam šta sam ja, evo recimo, nađemo se, prvo priča o karakteru, nađeš se u situaciji koja te jako uplaši, izbacite iz svih tvojih kategorija, tu se vidi to. To što je nekad narod zvao karakter. Znači, tu se vidi problem. Tu recimo, ako smo odrasli u atmosferi koja nije bila podržavajuća, gde nas nisu voljeli, gde su nas prepadali, gde se plašimo konflikta, najednom mi, iako smo ovako samopouzdani, mi možemo, uplašimo se, ispustimo se na nivo deteta i samo hoćemo situacija prođe. Posle se ljutimo na sebe. A umjesto toga se ljutimo na sebe, treba bi dobro da vidimo otkud to, na šta smo se mi to vratili, gde smo mi osetili taj strah. To je kao onaj iskonski životinski strah na koji ti neko vrati. Tako da te prve kategorije, u konstruktivnom se to zovu ti preverbalni konstrukti, pre reči, preverbalizacije.
oni su obično jako, jako bitni i oni su sve obuhvatni. U prevodu oni obuhvataju gomilu naše psihičke funkcije. Tako u tom kontekstu to su kao neki prvi obrasci koji te vode kroz život. Sad ti njih da bi promenio. To treba jako se namučiti. Da, da, to očigledno je, da, to su znali ovi koji smo sad malo precitirali. Dakle, da je beba, odnosno uzrast do pete godine, ti to sigurno mnogo bolje znaš iz razvojne psihologije i to učio si vjerojatno mnogo detaljnije, je zapravo ti rani obrasci, da, oni se protežu na mnoge neke stvari i zapravo njih je najteže menjati. Suštinski je to najveći problem zapravo. U stvari, da li je to uopšte problem? Jeste i nije. Zavisi kakvi su. Zavisi od konteksta. Ima jedan, možda sam ga i pominjao, jedan, ajde kažemo, austrijski poreklom poljski filozof i psiholog Vaclavik. Gomila njegovi stvari ušlo u ono, upotrebu, na primjer, ono, samo ispunjujući proročanstvo, to njegovo. E, ali recimo, jedna od boljih stvari koje je napisao je bilo ono što te nekad spaslo, sutra možete zakopa. To je on napisao sa onim... kako beše, ono što je danas problem, nekad je bilo rešenje nekog drugog problema. Naprimjer, ja sam bio mali, pa me tata plašio, pa sam ja razvio anksioznost da mu čitam potrebe. Ja moram da znam kako on raspoložen, da me on ne bi, na primjer, udario. Jel? I onda ja odrastem, 20 godina kasnije, i ja to radim sa svima. Stalno sam anksiozan, gledam šta kome treba i onda nema mene u odnosima i to me i napravi problem. I onda dobijem dijagnozu. Da, i onda te proglase da si udovoljavajući karakter. Tako je, i onda, e, upravo to. I onda mi daju neku etiketu. A zapravo šta je tu karakter? Pa to je karakter nastalo u odnosu sa roditeljima. Tako da, modabilno je to donekle, modabilno i skroz, a vi osoba morala ozbiljno da zakopa, onako i da podnese salvu krivice od okruženja, odbacivanja i ostale stvari, jer recimo ta porodica sigurno neće da uživa u takvu jednu promenu. Dakle, počneš postavljaš glupa pitanja, ali i da se suprotstavljaš nečemu, da je čačkaš nešto, da čačkaš mečku koja je već odavno prošla. Jel? I onda dolazimo do ove čuvene rečenice koja sada je često moderna, jedna je odvratna, ali moram ponovno da kažem, da budem bolja verzija sebe, što god to značilo, a druga je, prihvatim onako kakav sam. Ne znam se koje gora. Jer sam te čačno. Od koje bi ti počeo? Pa, ajmo od ove prve. To znači da postanem bolja verzija sebe. To razumijem šta to znači. To je ono kao što se ja zezam pa kažem, morate da volite sebe. Voliti sebe znači prihvatiti i svoje trenutne ograničenja. To je pod jedan. E, sad ova priča o tome biti bolja verzija sebe. Dobro, bolja za koga? Bolja kome? Šta to znači verzija sebe? Koje mi to, kako mi to sad verziju kreiramo? Koja da li ja mogu sada da budem Darko 2.0? Tako je. Skoro sam otišao u pozorište i gledao sam neku predstavu i sve vreme razmišljam, Bože, kao, ok, hoćeš da kritikuješ Dostojevskog, to je popuno u redu. Znači, imaš neko delo, hoćeš da ga kritikuješ, ali onda tu kritiku treba da nasloviš tvoja kritika Dostojevskog, pa onda to staviš kao komad, ili da prikažeš Dostojevskog, odnosno to delo, pa onda na kraju da daš svoju kritiku, a ne da menjaš delo kako tebi padne na pamet i da popuno nešto izbaciš, ubaciš. Prepisuješ i dopisuješ. Tako je, ali zašto meni to sad ovde dobar primer? Zato što sve vreme, šta hoće autor dela, hoće da kaže Dostojevski je promašio, nema dobrote u svetu, nema lepote u svetu, to je popuno sve bez veze, svi smo mi grozni. Šta je zapravo time autor hteo? Autor je hteo da kaže, vidiš kako sam ja pametan. Ja sam video nešto Dostojevski nije. Šta je autor u stvari uradio? Učitao je kulturološki nihilizam. Danas ništa nema vrednosti, sve je potpuno bez veze i sve je katastrofa i nema nikakve dobrote i on je to samo učitao na predstavu. Znači on nije video kako se on učitao s aspekta kulturoloških vrednosti, samo je učitao jednu predstavu. Ja se vratim na ovo, postani bolja verzija sebe. To je u redu ako ti odlučuješ koja verzija treba postaneš. Ono što uglavnom ljudi rade je šta znači napraviti bolju verziju sebe? Šta kultura kaže šta je bolja verzija sebe? Biti uspešan, zarađivati velike pare. Da ti se ljudi dive, to nije bolja verzija tebe. To je bolja verzija društvenog tebe. Nema nikakve veze sa tobom. To je samo da budeš više konformiran u društvu. To je isto kao kad, evo sad recimo u bojici imamo neke pratioci i tako dalje. Što više imaš pratioca, imaš različite ljude. Ti onda pađeš da pričaš, neko da se ne uvredi. Gde će, šta će, ti se konformiraš. Iste priča sa ovim, budi bolja verzija sebe. Pa bolja verzija sebe može da bude bolja za tebe, ne za druge. Znači da praktično budeš bolji kameleon. Pa naravno, to je pojav. Gura se priča kao budi bolja verzija sebe, u smislu budi bolji za nas. Zarađuj više para, mi da ti zavidimo. A da ti recimo, da isto budeš dobar za tebe, ne moramo mi to da prihvatimo. To je kao ta priča o autentičnosti. Budi autentičan, ali onako ko mi to kažemo. Da. Budi autentičan, po našoj meri, da. Tako je. A ili kako druga, se propisuje, očekuje tebe. Da. A ova druga kao voli me tako kakav sam, to je već jedna onako
infantilizacija koja je, nažalost, mislim, opet, ne infantilizacija kao sram nas bilo što to hoćemo, nego infantilizacija, mislim, na to da društvo podržava takvu jednu infantilnu izjavu. Ali jako je teško boriti se protiv tih i očekivanja i stereotipa drugih. I tu se mnogi konformiraju na veliku muku. Ja se sećam kad sam došao na fakultet da predajem prvi put. I sad je napravljen prijem. I oni, ja sad razmišljam što da obučem, znaš, za tu sad priliku, znam da je neka svečana prilika, a otprilike nisam idiot, znam da neka očekivanja postoje. I onda se odlučim da obučem pantalone, jedan sako, košulju, neka, onako, sportski styling, malo elegantniji, ali onako, znaš. Dođem tamo, a tamo svi u odelima, teget i crna, kravate, a sve profesorske obučene kao pevačice. I sad ja u čudu, znaš, i sad vidim ja da štrčim. I sad tu me pozove jedan kolega, kao da me upozna sa ovim profesorima, kolegama, i predstavimo se i tako dalje. A jedan me gleda, kaže, i kao šta vi predajete, ja kažem kreativno pisanje, malo im to bilo čudo, ali dobra ide. A onda jedan gleda, me gleda i kaže, a pa kaže, vi ste se obukli u skladu s predmetom. Šta je teo da mi da excuse? Kao, da me opravda, dobro, ja kao jesam profesor, pripadam tom plemenu, ali malo štrči. Znači, da... Ekcentrik. Da, da, možda malo da povedem računa. Jeste, pa to je to kao, budi autentičan, ali nemoj samo da budeš autentičan ako se nama ne sviđa. To je, nažal, te društvene očekivanja ljudi ne vide da imaju, ja i ne kažem da mogu sva da se eliminišu, to reko toga, mi živimo u društvu. Ali ljudi uopšte ne shvataju da kad kažu ja sam pojedinačna osoba, ja sam individua, ja sam autentičan, ja sam bolja verzija sebe, nisi, samo se suklopio. Samo se dobro adaptirao. I to je zapravo najveća opasnost, zapravo što mi danas samo adaptiramo ljude i to zovemo velikim uspehom. Naravno ti treba se adaptiraš do nekle, treba budeš lud pa držiš glavom u zid. To je jedna priča recimo iz onog konstruktivizma koji se odnosio na decu, na razvojni period, Piaget i Vygotsky. To je ta priča o tome asimilacija, akomodacija. Gledaš gde se akomodiraš, a gledaš gde treba da asimiluješ svet u svoj vrednosti sistem. Znači, pravilna ličnost, uslovno rečeno, znači zdrava ličnost radi jedno i drugo. Nezdrava se sve vreme samo akomodira ili samo asimiluje. Jer puće ti glava, to je ono Chesterfieldovo, neće pući glava umetniku. Pući glava matematičar, hoće da spusti ceo svet u svoju glavu, to neće da ide. Ali je poenta ovde u tome što mi uopšte ne vidimo kako nas društvo oblikuje. Modabilni smo ekstremno, kupujemo iste stvari, marketing važi za sve, svi radimo iste stvari i onda zašto da pričamo o karakteru? Jer kada smo pričali o karakteru, mora pričamo o tome da recimo ja ne pristajem novo, a ti ne pristaješ novo. Ne, vrlo je važno da se pričamo, jer smo svi različiti, a da svi ne pristanemo na iste stvari. I da svi pristanemo na iste. To je ključna stvar. Ljudi se prave kao modelu, kao fabrika i samo izbacuješ. Osobe izlaze ist. Ti sada znaš recimo tri politička stava određene osobe. Čak ne mora politička, tri stava bilo čemu. Možeš da pretpostaviš 33. A to je zaista zastrašujuće. To jeste zastrašujuće. I onda nekako mi se čudno kale mi ta ideja, znači, koja je sad postala isto, čini mi se, baš popularna, a to je ono, ja sam takav kakav jesam, ne, on, moj karakter je takav. Znaš onaj vic kad idu žaba i škorpija, poplava se neka napravila velika. Znaš te vic? No. I sad, evo da kažem za slušalce koji ne znaju, i sad moljaka škorpija žabu da je prebaci na leđima preko reke, žaba se nečka, pa kaže ko škorpija, pa što nećeš, eto, ne znam, ovo ono. Ma kaže, znam ja tebe, kaže, ti ćeš sigurno da mu ubodeš tamo negde na pola i da se podavimo oboje. Ma neću, što tebi, ne? I ubedi nju škorpija i krenu, oni nosije žaba na leđima i na sred reke škorpije trac ubode žabu i žaba krikne, pa šta da se ti rekao da će ovako se završiti? Aj, kaže, izvini što mogu takav mi karakter. Jeste da, odličan je ovica, ali to je zapravo to. S jedne strane ide ta priča, svi mogu da se promene, to su nekonzistentne priče, to se zove dupla poruka. A sa druge strane, ti si takav kakav si, da te prihvate tako kakav si. To je neverovatno kako u društvu opstaju te dve potpuno različite poruke. S jedne strane, svi smo promenjivi, karakter nije tvoja sudbina. S druge strane, ako te nije prihvatila tako kakav si, šutiraj to oba, nađi drugu. Jel? I tako to je potpuno neverovatno kako to funkcioniše zajedno. A zapravo funkcioniše zajedno da se prodaje. Ovo prvo se prodaje kao ideja da ti možeš preko noći da se promeniš, samo slušaj nekog tamo motivacionog govornika, guru, sad ćeš ti preko noći postaneš druga osoba, plati mu koliko treba da ti on ispriča dva sata nešto, ti će se promeniš kao hipnoza, a sa druge strane ovo je još bolje, jer ako se ti ni ulažeš u odnos, pa ne trudiš se, pa ti si fantastičan, ti si jednostavno ljubavno nesrećan, tebi možeš svašta da se proda. Dobro,
to su neke naše stvari kad kažu karakter. Meni se to dopadalo, ja sam nekako odgojen u toj tradiciji, naš čitaš knjige, studije karaktera, ovo ono, ja sam jako voleo Froma, recimo, ono, anatomije ljudske destruktivnosti, studije karaktera onih različitih, znaš, ono, Himmlera, Hitlera, Stalina, koga še nije tamo obradio, to je vrlo interesantno kako obrađivao te korene, te kontekste društvene detinjstva, što se tu nalazilo, to je baš zanimljivo. Ali onda kada ti neko kaže karakter je tvoja sudbina, to deluje onako prilično zlokobno. Tu u toj jednoj rečenici stoji da ti zapravo onda pa gotovo da ne može da se promeniš ili da ljudi neće da se menjaju, prosto se ne menjaju, njima odgovara to što su tako. Koliko tu zaista ima promene, koliko zaista ima isključivo adaptacije dok vreme ne prođe, znaš ono, živiš s nekim u nekoj vezi, braku, šta ja znam, godine prođu, ti se nešto... Recimo, mi možemo da pravimo adaptacije i kompromise oko nekih malih stvari. Ja volim slano, neslano, ti voliš krompir, ja volim papriku, ne znam ovo ono. Ali to ima granicu, jel? Ne mogu ja preko noći, recimo, da sad počnem da volim filmove koje ti voliš, ili da čitamo iste knjige, ili da delimo iste vrednosti stavove. Ljudi ne razume kako to funkcioniše. Promena po defaultu ima sad nekih tu stvari koje ljudi treba znaju. Prvo, mi smo definisani našim odrastanjem. To je pod jedan. Šta to znači? Znači, na primjer, lupam, otac je bio sebičan, majka žrtva, što recimo često priča u našim porodicama, i ja onda kažem, meni je mnogo važno da budem dobar, fin i divan prema ženama i prema ljudima i da poštujem svakog i svačije potrebe, a šta mi je suprotno od toga? Pa da budem kao tata. To je ono što je Jung zvao senka. Znači, imaš personu i senku, pa onda imaš kao persona, to je ono što sam ja, a senka me određuje. Zašto me određuje? Zato što u odnosu na nju biram ono što sam ja. Znači, čak i da vi postanete potpuno drugačije od svoje porodice, ta porodica je i dalje uticala na vas. I ta porodica je i dalje uticala na to šta ste vi birali da budete. I onda kad vi dugo trpite besni, imam dobri terapiju, na primer, a ljudi vas onako udaraju kao vraću za boks. I vi hoćete brzo se menjati. Sve te brze promene koje ljudi kažu, jao, kako ovo radi, promenio se za mesec dana, to se zove promena usuprotno. Znači, ja sam bio, recimo, jako dobra osoba, brinuo sam o svima, i ne znam, ja gazio sam po svojim potrebama, baš mi bilo briga za sebe, brinuo se samo o drugima. Odjedan put se ljudi promenu, baš mi briga za druge, ja ću bre samo za sebe. I onda po nekom pravilu, takva promena ne traje preterano dugo. Ona obično traje koliko je zaljubljivanje. Znači, traje par meseci, plafon godinu, dve, i ljudi se vrate unazad. Međutim, ne svi ljudi. U zavisnosti od toga da li postoji socijalni kontekst koji to može da podrži, ta promena može da opstane. Da prevedem. Ako se ja promenim i postanem loš čovek, a bio sam preterano dobar na svoju štetu, danas postoji socijalni kontekst koji će bravo, tako treba, to je uspešan čovek, svaka ti čast. Sad da, si čuti, naučio... čuti, gledaj sebe, šta te briga, ali kakav si budala bio naučio, i tome. Da, ako da ti naučio da ne znam, postaviš granice da kažeš ljudima šta hoćeš da napraviš ovo ili ono. E sad, šta je problem sa tim? Da citiram jednog mog klijenta, kaže, ovo je, kaže, strašno. Ja, kaže, kad sam bio mlađi u onom sistemu, ja, kaže, kad sam hteo da se zauzmem za sebe, svi su me suđivali da sam đubre, da sam ovako, da sam onako. A sad kad radim te iste stvari, ti isti ljudi viču, tako je, bravo, konačno si naučio se zauzmem za sebe. Znači, šta se promenilo? Pa društvene vrednosti. To je ono, ja sam bio fin i dobar, pa mi nije prošlo dobro u životu, a sad ću ja svog sina da teram da on bude đubre, jer nemojte sine da prođeš kao tata. Jel? E sad, to je prva promjena i nju je moguće napraviti. U svim tim brzim programima, coaching, ovo ono, znači ti možeš brzo da napraviš takvu vrstu promjene. Kao coachuju te da budeš šta? I da reši probleme. Naravno, da budeš koristno, asertivan, kako ono kaže. Ali zapravo napravite modabilnom onako za društvo. Da, budi da, ono što društvo da traži od tebe. I ti to postaneš i ćao. Eto, ide neko vreme, a onda prestane da ide. A da bi napravio kao dublju promjenu, ti moraš prvo da razumeš taj karakter. Znači, karakter su psihološki obrasci. Da bi ja napravio promenu koja duže traje i koja je moja, a ne samo ono da se prilagodim društvu, ja moram da rekonstruišem i to kako ja vidim sebe i kako vidim druge. Izvini, ako dobro razumem, da, baš sad mislim da je trenutak. Znači, sve ove brze promene koje možemo dobijemo kroz coaching, guru, ne znam, ove one, znači kroz neke veštine, koje oni nas zapravo uče veštine, recimo veštine komunikacije, veštine ovog, veštine onog, one su relativno plitke, ne kaleme se dugotrajno. A ovi psihološki obrasci koji su od detinjstva, znači formirani, tu nastane problem zapravo. Tako. I onda se mi, ovo sam razumio da mu dođe kao šminka koja traje neko vreme i onda kad prođe da isto i nas volja i nas mrzi, mi se zapravo vratimo starim obrascima.
Najčešće. Najčešće tako, ovaj, iz prostog razloga što da bi se ja zaista promenio, ja moram ovako da kažem, aha, moj tata je bio takav i takav čovjek, neću tu da budem, a ja sam ovakav, to isto neću da budem, pa ajde da gradim nešto novo, i to nešto novo zahteva da ja lepo prošišam ceo svoj život unazad, pa da pogledam, pa da otvorim stare fioke. Pa to je mnogo naporno. Pa, mnogo je naporno. Pa onda, da, jel, pa kažem, pa recimo mi u terapiji imamo to, ajde naslikaj tog nekog sebe, ajde napiši tog nekog sebe, ajde vidi kako bi se taj ponašao. Pa kako bi ljudi reagovali, pa ja bi osjećao krivicu, bi osjećao... Da, to mi često u terapiji pisimo tu konstrukciju životne priče, zapravo iz raznih uglova, znaš, tako da ovo... Jer ti zapravo tu menjaš skript, menjaš životnu priču, menjaš to šta hoćeš da budeš, menjaš životni smisao, a ovo što se radi nije to, ovo je, e, ovo što ti radiš, to ne valja, postani kao ono što nisi hteo da postaneš, pa da si hteo to da postaneš, da bi to dano bio. I ti onda postaneš kao tata, ali ljudi aplaudiraju tome. Na jedan put je mnogo lepo, mnogo fino, i to ide neko vreme. E sad, koliko dugo će to da traje? Pa onoliko koliko postoji socijalni aplauz. Znači, socijalni aplauz je to ključna stvar, a danas se aplaudira tim stvarima. To je nevolja sa tom vrstom promjena. Evo recimo, znači, evo, imamo muškarca koji recimo mnogo volao žene, šoljao vama tamo, e sad dođe brak. I sad on reši, recimo razumno, dobro, je super žena, eto imam s njom decu, neću više da, ovo, kad vidim drugu suknju, ja ću da ne znam, izdržim je, tako, ti si mi rekao, imao si jednog svog prijatelja koji je bio stiče situaciji, ali većina popusti, vrati se na te stare obrasce. Jest, mnogo je lakše. Pritom, ti stari obrasci se mnogo bolje osjećaju, apropo one priče, prihvati me tako kakav sam. Kad ljudi kažu, ja sam takav i ne mogu da se menjam, to je vrsta otpora. Znači, don't go there. Nemoj da me teraš u to. Ja neću da se promenim. Zašto? Pa ovako mi prija. Ovako je super. Ovako je super. Zašto bi ja to menio kad meni lepo, jel? Tako je. Meni je odlično. To je ona priča koju je Vladeta Jeratić pomenuo nekad svoje vremeno. Kako beše, kaže, pitam prijatelja kako mu je u braku, a on kaže, pa teško je ne varati ženu. Ja kažem, a kakvom ste odnosu ti žena? Kaže, odlično. Kako se kaže, slažete, super, kaže, pa što onda? Kaže, pa ja sam takav. E pa to sam te pitao, to je ko Škorpija, jel, takav mi karakter. Jes, takav mi karakter, i je to fantastično opravdanje za sve gluposti koje pravimo u životu. Tako da u suštini jeste, da, postoji deo karaktera koji stvarno jeste teško promeniti, ali ljudi treba da razumeju kad vi istrajavate u tome, istrajavate, i vi ćete takav karakter, to je izbor, na kraju dana je izbor. Znači imamo mi mogućnosti za promenu. To ne znači da ona nije teška i to ne znači da ona doći s nje stiže lako, ne stiže se, ali i dalje moguća. Znači ti kad istrajavaš da lupaš glavom o zid i lupaš i lupaš i lupaš i vičeš, pa ja sam tako naučio lupanje glave o zid, to popuno ima smisla. Da, na kraju ipak tvoja odluka. Da, dođeš do toga praktično. Što bi se ja sad menjao, karaktere, moja sudbina, uglavnom je to tako... I onda tu idu, zato i problem sa svim tim ono merenjima uspešnosti, jer zapravo šta se meri, meri se koliko si ti zadovoljan. Pa kad si najzadovoljniji, pa kad neko drugi preuzme odgovornost, ali je tvoj život najbolji. Neko drugi ti kaže, treba da radiš to i to, ti kažeš još što sam zadovoljan. Osjećam sad da ovaj tarot majstor ili šta god mi zapravo rekao šta ja treba da radim, i sad je moj život super, jer ja radim ono što su mi drugi rekli. To ljudi često hoće. Znači, odrastati pa, znači to, prihvatiš da nešto mora se promeniti, da ti platiš cenu, što ljudi naravno neće, jer je to jako teško. I zašto neće zapravo? Mislim, to je ključ, mislim, često našim razgovorima vratimo na tu tačku, to je ta metoda promene, kako da kažem, svi pričaju promeni, sve je to super, imaš brojne terapije, brojne self metode, brojne, ne znam, guru i motivacijne govornike, a onda kad se skinemo sa neta i vratimo kući posle terapije i tako dalje, mi radimo isto što smo radili pre. To se zove u konstruktivizmu hostilnost. To je ono kad meni život šalje jednu poruku, a ja onda kažem, ma jok, ipak ću da nastavim da radim ono što sam radio. E sad, što ja to biram na nekom nivou? Naravno, ne nužno uvek svesno. Pa, na tom nivou što ne mogu da podnesem alternativu, apropo one priče persona i senka ili ti u konstruktivizmu šta je suprotno. Znači, ili ću ja sad da odustanem od ove ideje, što je zastrašujuće, ili ću da je guram do smrti. Tako da često, recimo, skoro mi klijentkinja rekla, aha, znači ja samo onda treba da prihvatim da je život takav i da su ljudi tako. Ja rekao, ne. Znači, prvo da mi vidimo implikacije tvog prihvatanja. Šta za tebe znači, ti to prihvatiš. Pa znači da za mene nema sreće. E, pa onda ne treba. Prihvatiš. Znaš kako, evo i sad ja pričam s tobom i tako, setim se još jedne izreke, sve se mi lepo kao razumemo i tako dalje, ali onda ja tebi mogu da kažem ono isto jednu narodnu izreku, mator psa ne učiš da lovi ili mator pa se nauči novim trikovima, jel?
To je takođe tačno, to je što su ljudi stariji, to se teže menjaju. Naravno, to dosta zavisi od kulture, recimo u našoj kulturi kada dobiješ decu, prilike čekaš smrt, gledaj televizor za smrt. Pa čekaj, mislim da čak i Jerotić u onoj svojoj psihologiji ličnosti rekao da preko 50 ili 60 zapravo ljudi ne vredi da im radiš psihoterapiju, ne mogu se proveriti. To je okoštaju. To je jako zanimljivo koliko je to kultura upala, isto kao i ono teorijama učenja, kao ljudi uče do određene godine, a onda im padaju kognitivni kapacitet. Evo ja nikad bolje nisam učio nego sad, šta ćemo sad? Tako da, ja isto, znači što su matori, to je još bolje. Pa nema nekakve veze sa psihičkim stanjem. Oni su faktički merili psihičko stanje, jer kultura utiče na to. Bio je pre par godina Japanac neki na trgu, ne znam se naleteli, koji je svirao na njihov tradicionalni instrument. Deka, da skratim, moj prijatelj studira japanski, pa pričao sa njim, Deka ima 98 godina i obilazi svet. Završio je 3 fakultete i 2 doktorata i planira da uči pecanje. Znači, šta ćemo sad? Gde su njegovi kognitivni kapaciteti? Jesu otišli? Šta kaže razvojna priča o kapacitetima? Tako da ta priča o promeni zavisi od toga kako kultura gleda na određene ljude i koliko si ti u stanju malo da kritički posmatraš svet oko sebe i sebe. Da ne uzimaš baš sve što se plasira zdravo za gotovo. Jel mi moramo da budemo sveštena kultura? Kaže, pa ne moramo. Ne kažem ja da je lako odbiti to i da je lako to promeniti. Naravno nije. Ali treba da se trudimo da imamo, da malo razviješ kritičko mišljenje, ne moraš da upadaš. Ja moram da ti kažem, da, ja pripadam, ja zaista duboko verujem da čovek uči dok je živ, uopšte nije za mene nikakva prazna floskula, nego istina, i da možeš da se menjaš apsolutno dok si živ, znači taj odnos uopšte body mind, znači možeš da utičeš do izvesne mere i jedno i drugo. Evo ja sam živi primjer, ja sam u 50 godina potpuno bio promenio karijeru, znači od nule sam počeo, ne od nule, nego od minusa. I živi sam dokaz, znači dok ti duh živ, znači dok si ljubopitljiv, dok si zainteresovan, možda ti ne možeš da trčiš 100 metara, ne znam, jurišaš na rov ili već ne znam šta treba da radiš fizički, jeli? Ali uvek imaš druge načine, a pre svega um mora da ti radi. Ja sećam, moj otac je imao, odnosno očuh je imao Alzheimera i sećam se jedne doktorke koja, kod koga smo ga vodili, koja je uvek bila ljuta. Tako sam nestekao neki ucak njega, zato što je iz priče s njim i s nama shvatila da on čovjek ništa ne čita, ničim se ne bavi i tako dalje, intelektualno govorim. I onda je ona, svaki put kad dođemo tamo, onda se kad treba da odemo, meni je rekla, eto, to je zato što on njegov ništa ne čita, mozak mi nije aktivan. Ja sam to zapamtio, znači koliko mi je bila simpatična ta žena, ali zaista ima to očigledne... Ma kako nema, pa ja sam imao dedu koji je, nažalost, poginuo, nije preminuo, klasično se kaže prirodnim putem. Koji je, sa koliko, on je poginuo sa 70 i nekom, recimo. On je čitao knjigu dnevno. To je neverovatno kako je njegov mozak radio. Či ima navik, ima veliku biblioteku u podrumu i onda sedi i čita ceo dan. Međutim, šta je tu interesantno? To kad ljudi, recimo, hoće da se menjaju, oni zavoraljaju jednu stvar. Ako mi sad kažemo, ti si, recimo, previše, ne znam, dobar čovjek ili previše radiš protiv sebe ili treba postaviš granice, lupio sam sad, jel? Treba da uradiš to i onda ljudi kažu, a jeste, kaže, upravo si, onda se vrati na staro. Zašto se vrati na staro? Zato što njima definicija toga da odstupe od toga je da postanu kao, na primjer, neki zli roditelj iz njihove priče i onda će u veliku krivicu i kažu, e, ipak znaš šta, ja sam takav, neću da se menjam. Ono što je mnogo teže da se malo priča o tome, pa da se nađe neko treće rešenje, a ne da se stalno ide između, ili. Misliš, on nije svestan praktično toga? Nije. Ljudi uglavnom nisu svesni, zato je važno da osveste. Znači, u teoriji, kad ja kažem, dobro, možeš da postaviš granice, ljudima se zauzmeš za sebe, ljudi kažu, pa dobro, postoji način da to uradiš, ne budeš sebičan, ali u praksi ne nalaze ga, jer u praksi se vrate, to je priča o karakteru. On kaže, dobro, znači ja mogu da postavim ljudima granicu, da kažem ovo neću. Znači, vi možete da se složite, recimo, na kognitivnom nivou, ti sa njima citiraš primere, evo vidiš u životu, on kaže, pa dobro, jeste. Uspešniji su ljudi koji umeju da kažu ne i tako, i vi se tu složite, znači na tom racionalnom nivou, razumnom, da kažemo. Jeste, ali onda kad se vrate na nivo deteta, vrate se, jer kad kažu, aha, znači treba... Onda dođu kući i mama mu kaže, odmah sad siđu, budu si siđu radnju, on... Krivica? Jeste, i onda se pokunji, pokupi, onda je ljut, besan, akcija za depresivne ličnosti. Tako je, a zapravo se vrati na nivo deteta i onda kad si na nivou deteta ti si u fazonu, jao, pa kak, šta to znači, sam ja sam postao isti kao moj otac, jer samo ne kaže tako, nego se samo oseti tako. To je sada priča, znači ti se osetiš tako, to je to prevedbalni konstrukt, tebe da obuhvati jedna krivica, tebi uopšte nije lako, ne možeš ti sad da promeniš svoju glavu. I onda ljudi imaju utisak, aha, ili sam ovakav, ili sam ovakav.
To je to što se gura i kroz kulturu, to je taj splitting ili ili manihejska podela dobro i zlo. Pa nije život u crno-belo konstruisanju. Da, to treba naći neku sredinu. Što naravno, i onda ljudi kad vide prvi put da nisu uspeli, onda kažemo ovo ne radi, šta je bogat, ja sam takav, tu ne može se menja. Pa treba malo više da se mučiš, da bi ta promjena zapravo opstala, da bi bila nešto što može da traje. I ovo ti je rekonstrukcija životnog smisla, jer ti kad rekonstruiš životni smisao, ti kažeš čekaj, jer ja hoću ovo da živim. To se često događa, recimo, kad kod mene klijenti rade one konstrukcije životne priče. To su to je fantastična vežba. Znači, a onda iz raznih uglova, znaš. Mm. Iz tuđeg ugla, iz mog ugla, ili zamenicama, ja, ti, on. Znači, znaš kako to potpuno ti osvetli priču i znaš, vidiš jednu dimenziju koju prije nisi video. To je fantastično. Jeste, kod nas se to radi isto. To je kao napiši sebe, pa napiši sebe u dobrom sceneru, u lošem sceneru, kako te drugi vide, je, kako ti vidiš je. Druge, da, kako vidiš ta, kako te drugi vide i tako dalje. A to je jako dobro, jer onda se vidi kakva je relacija osoba ima, šta misli da mu poručuju, šta mu drugi govore, kako drugi vide njega, koje su očekivanja implicitna društvena njega. To je jako važno, da, da. I to menjati se podrazumeva odstupanje od te krivice, ali ja ne kažem da ljudi treba da idu suprotno, pa sad imaš baštiniš neke vrednosti, pa sad treba postaneš suprotno. Ne, ne treba. Ali ovo jeste priča o tome da treba malo se baviš time, čekaj, šta ti hoćeš sa 85, 90, pogledaš unazad i kažeš šta sam ja to živeo? I kažeš sebi dobro živeo sam to i to. Ja to imalo smisla. Ako ti misliš da ne ideš u taj dobar scenarij, pa promeni nešto. Biće još gore za 10 godina. Znači, to odlaganje promene najgrđe, ljudi se uhvate u to da zaključaju iskustvo. Ta priča o karakteru koja jeste zgodna, u tom smislu treba znati kakav ti moralni karakter, koji su ti obrasci, to je sve tačno, ali to jeste modabilno, to jeste promenjivo. Ljudi se kriju iza toga da nije promenjivo iz više razloga. Jedan od tih je, naravno, da smanje sebi krivicu odgovornost. Strašna je sloboda. Strašno ti možeš da odlučiš da promeniš neke stvari. I on si jedini kriv. Tačno, sloboda je stvari podrazumeva jezivu odgovornost. Zastrašujuću, pritom su to ljudi koji obično nisu voljeni u porodici, koji nisu naučeni da prihvate odgovornost, koji su naučeni, nemoj slučaj si pogrešio, sad će glava da ti leti. I sad oni moraju kao odrasle osobe to promene, inače progutat će im život godine, progutat će im život, vidjet će kako su ostarili preko noći, a ne osjećaju se dobro, nije to, nisu ništa uradili, šta to uopšte znači, jel? Nego ne osjećaju se dobro. Treba da urade nešto da bi se osjetili dobro. A da bi to mogli, moraju da prođu kroz neku vrstu frustracije. Ja to ljudima stalno pričam, ako niste u stanju da izdržite frustraciju, vi niste u stanju da bude dobro u životu. Znači, ti ako nisi u stanju kratkoročno da izdržiš frustraciju, dugoročno si loš, dugoročna katastrofa, dugoročna depresija. Jel to znači da ja i volim često da upotrebljam taj izraz da to zapravo suočavanje sa svim tim, sa frustracijom, sa izdržavanjem, da je to zapravo šivenje rane naživo? Jeste, to je ono baš to. Moraš da šiješ rano naživo i moraš da izdržiš to. Što uopšte nije. Ja uopšte ne kažem da je to lako, to se od antike znalo, to ona priča neispitan život nije vredan življenja. Znači, moraš da ispitaš i da se potrudiš da bi ti zapravo postao individu. A ovo što se forsira preko medija, svi ste vi individu, to je laž, to je prodaja robe. To je potrošačko društvo, to je ono, ti si individua, kupi ovo pa će budeš srećan. Ne, individua znači ti si dugo radio na tome da od sebe napraviš nešto. Znači, ti sad nešto radio. I ti sad, naravno, nisi najsrećniji bit će na svetu, nekad si tužan, nekad si srećan, ali imaš neki životni smisao, ideš u nekom pravcu, ne bojiš se ponovo da počinješ. Znači, to je to, mlaci. I sa 90 i sa 80, tvoj život ima nekog smisla. Bez obzira na bolove, na muke, na stradanja koje su opšte ljudske stvari. Što je deo života, mislim, naravno, apsolutno. To mora se prihvati. A onda što ti kultura viče je, budi srećan i izbegni bol. Pa kako ćeš to da uradiš? Pa ko je ikad izbegao bol? Pa ako kreneš da izbegavaš bol, pa ti ćeš da završiš u nezamislivoj patnji. Pa tvoj život, pošto se stalno menja, on će ti šalje još bola, i još bola, i još bola. I ti, odlagajući bol, ti ćeš na kraju da završiš u patnji. To na Lao Tseova. U životu bol ne možeš da izbjegneš, patnju možeš. Ako probaš da izbjegneš bol, dobit ćeš duplu patnju. To je prosto to. Znači, ne možeš, postoji patnja discipline i postoji, s jedne strane, jeli, znači ti se patiš tako što se disciplinuješ i postoji patnja toga užasa. Znači, dugoročno patnja životna. Znači, ako ti nećeš sada da radiš nešto na sebi, dugoročno ćeš biti u katastrofi. Tako da priča o karakteru, priča o otporu. Neću da se menjam, ja neću, ja hoću da se svet prilagodi meni. Ne može. Kao što ne treba ni ti skroz da se prilagodiš svetu i da izgubiš sve što si ti, pa ne treba očekuješ da svet prilagodi tebi, to neće da se desi. Često čujem, imam neke prijatelje koji kažu, ja mislim tako i tako, ako to nije tako u životu, tim gore po životu.
Pa to ono Hegelovo, nema šta, tim gore po činjenice. Mislim, to je onako jedna, ja ne kažem, mislim, ja bih rekao da u suštini sve velike promene, to ljudi ne razumeju. Znači, sve velike promene koje su se desile u svetu, desile su se od takvih ljudi. Ili da crknem, ili da bude kako sam ja rekao. Ali, to ima smisla samo u društvenom kontekstu kad je promena moguća. Ljudi stalno govore, ali evo vidiš kako si ti veliki ljudi, pa jeste, rekao, na jednog velikog čoveka imaš milion koji su zatvorili ludnicu. Šta ćemo sa njima? Neko piše knjige o svim tim ljudima. Jer neko piše knjige o svim tim prorocima različitih religija koji nikad nisu postali proroci religije, nego su ih zatvorili, ubili, bacili. Znači, mora da postoji jedan društvena mogućnost da ti ispoljiš nešto svoje. Znači, kad ja kažem da se prilagodiš, prilagodiš se do nekle. Od nekle kažeš, ne sviđa mi se ovo društvo, borit ću se protiv tu, tu i tu, pa ću tu naći neki smisao, a nemoj da lupaš glavom o zid, da će to tebe da košta. Kako možemo da promenimo naš karakter? Znači, ono, evo, to je, ja mislim, danas možda jedan od najpopularnijih tema na planeti, menjanje sebe, što god, pričali smo, što god to značilo. Ali tu našu karakternu strukturu, kako možemo na to da utičemo? Prvo, refleksija je tu jako važna. Mi živimo, recimo, danas jako brzo, uopšte se niko ne pita. Evo, skoro sam imao baš zanimljivo neki dijalog, kaže, nešto pričam, nije važno, i sad ide ona priča kao kako se stvari menjuju, kako ljudi dođu na genijalne ideje. I onda kaže, pa ljudi dođu na genijalne ideje iz muke. Kaže, ne treba ljudi mnogo dostati sami sa sobom. Ja rekao, to je popuno budalaština. Znači, ljudi dođu na fantastične ideje iz muke, jer samo kad se mučiš ti se menjaš, ali za velike ideje. Ona kaže, uvožen veliki slikar, postaneš veliki umet, pa tebi treba dokolica. Ne slobodno vreme s televizorom, nego dokolica. Znači, treba ti vreme kad si kreativan. A tako. Znači, imaš neko vreme pa ti razmišljaš o stvarima. Kant šeta u isto vreme oko kuće, pa razmišlja, pa napiše kritiku čistog uma. Jel? Prilike to. E, šta je stvar? Stvar je da ako ja hoću nešto da promenim kod sebe, ja moram da kažem, čovječe, jel imam ja neko slobodno vreme u danu kad se ja bavim sobom? To je ključ koji ja često pominjem mojim, ja baš juče na webinaru smo govorili, ključ svake terapije, koja god bila, ključ svakog pisanja, slikanja, joge, terapije, ovo ono je da počneš se baviš sobom, aman zaman. Imaju u Indiji sjajnu izreku, kaže, dovoljno je, kaže, dnevno da radiš 10 minuta meditacije, ti bude dugoročno bolje. Ako nemaš 10 minuta, znači ti treba 15. to je baš onako lepo jedna stvar. Znači, izdvoji vreme kad nećeš gledati film ili bilo šta, nego ćeš sesti i reći šta sam ja danas, to znači filozofska vežba iz antike koja je jako zgodna. Kaže, šta sam ja danas uradio? Kako sam se ja danas ponašao? Šta to govori meni o meni? Šta to govori o drugima o meni? Odlično su to pitanje, ja to govorim klijentima da zapišu dnevnik. Naravno. Znači, počnu komuniciraju sa sobom. Apsolutno, i onda kaže, čekaj, odakle mi to? Uplašio sam se, odakle mi taj strah? Jer to ima veze s mojim porodicima, to ima veze s mojim odrastanjem, to ima veze s ovim. Dobro, šta ja mogu sad, kako ja to mogu drugačije? Mi treba pomoć, ja mogu sam, jer ovo je ovo. Znači, ako hoćeš da se menjaš, ti prviš kosi. Znači, ti moraš prvo da kažeš, čekaj bre, šta ja radim svoj životu? Ono što se ja susrećem je da ima dosta ljudi koji to umeju i znaju i onda se zaglave. I kažu, vidi, ja bi da se promenim, a mi teško sam, hoću da mi neko pomogne, a ima bi drugi koji uopšte ne razumeju kosu, nikako se ponašaju, refleksija nula, a to što društvo to gura. Samo ti juri slabo ovo ono i nemoj da se pitaš pa, naravno, šta živiš. Kome je potrebno uopšte ljudi koji postavljaju takva pitanja? Kaži, pa ljudi koji misle su najveća opasnost. Znači, tako, uvijek bili. Ljudi koji misle, tako je. Bili, ljudi koji misle su problem, jer onda mogu da dovedu pitanje neke stvari. Ovako samo slušati se priče, čao. Kako dakle da čovjek, znači, govore ti da si slab karakter, recimo, aj nećemo kažemo loš ili dobar. Nego najčešći problem tu nastane kad kažu, baš sam ja, ili ti sam sebi kaže, eto viš, danas sam opet po kilo sledila da baš sam slab karakter. Kako može čovjek da radi na svom karakteru da poboljša performanse sebi? Slab karakter je izgovor za, verujem da mi neće ništa biti ako popušim 2 kile cigara danas. To je to. Znači, slab karakter je, ja sam naučio da ne moram da se disciplinujem. To je slab karakter. To je cijel. I sad, ako ja hoću da ga promenim, ja moram da vidim šta ja to hoću za cele te priče. Pa onda kad kažem, dobro, a jel to ljudima stalno to govorim, kaže, kako kaže da znam koja je odluka prava? Ja kažem, jednostavno nema je. Kaže oni, pa dobro, kako da znam da neću da se kajem za odluku? Ja rekao, pa ne možeš da znaš. Ali kako onda da odlučim? Pa odlučiš.
Rekao, lepo kažeš, evo to ću da uradim i onda vidim šta će da bude. I šta ljudi obično rade? Ja pušim cigare, kaže, i ovaj, doktor mi je rekao da previše pušim. Rekao, dobro. A bi ti rekao, hteo da živiš duže? Kaže, joj, da, kaže, ja bi, kaže, se osjećao užasno da nešto dobijem od cigara. Pa rekao, što ih ne ostaviš, kaže. Pa možda si ne razbolim, ima ljudi koji dočekaju 85. E, to je zapravo ključna stvar. Znači, nije kako sam mogu da popustim sebi, nego, ma neće mi biti ništa. Ajde, bogati. Naravno, ima ljudi koji su pozvano, slušaj, meni je bitnije da pušim cigare ili ne znam ja šta, nego da živim dugo. Ima toga, a tu onda treba kopati da se vidi što je to tako. Mogu neko da natrenu tu da menja ako neće. Ali mogu da vidim, čekaj, šta sad to znači kod ovog čovjeka. Možda je to, ja sam umetnik, ja volim to tako, a možda je zapravo neka vrsta parasuicidalnosti. To je ono, radi dobro, ali možda čovjek nešto jednostavno ima stav, recimo ja pripadam takvima, koji mislim, važno je kvalitet života, nekoliko ću da živim. E, a to je opet nešto kontrološki, znači najvažnije u životu je zdravlje, nije. Pa to kažem, nije. Da, šta to znači uopšte? Ne znam, to je jedna priča kao... Ovaj, no, svi tako pričaju o tome i svi vrši pod pitkom i onda žale nekoga, eto, on je siroče, ima 30 godina, umro od raka pluća, nikad nije puši i živio zdravo. E, ima, naravno, ima takve primjera koliko hoće. Milion, mislim, hoće kažem. Milion, nažalost, i tu ljudi imaju ono kao, kad žale te ljude koji su živali zdravo i umrli mladi, onda budu varijanti kako je to moglo njoj ili njemu da se desi. U stvari, da. Šta govore time je, kuku meni, znači ne postoji način da ja se osiguram od katastrofe, pa ne tako postoji. Je, nema način da živim večno. Koliko ljudi strada, evo ovi siroti u ratovima, ovim, mladost, cvet mladosti izginuo. Znači, niko, mislim, svi to mi konstatujemo kao činjenicu. Mi ne znamo te ljude imena, ili naša mladost koja je ginula u ovim skorim ratovima, ili ljudi poginu na saobraćajnoj nesreći, neko, mislim, nešto im se desi, razumeš, mislim, ovo ono. Taj strah, dobro, to razumijem, to je taj strah od smrti, strah od prolaznosti, to mi je potpuno razumljivo. Ali ovdje da se vratimo na karakter, kad mi govorimo o karakteru, mi onda mislimo da je to nešto što je u našoj moći da možemo da mijenimo. Ali je problem što ljudi danas, znači zašto je, nikad više nije bilo priča o promjeni i nikad više ljudi ne pokušavaju i nikad se manje ne menjaju. Zato to je paradoks. Prosto, bol, neće bol, znači kultura biće, budi srećen, ne budeš u bolu. Onda ljudi imaju ono, ti ne razumeš kako mi je. Pa ne razumem, to je tačno, niko ne može da uđe u tuđu glavu, ali ono što razumijem je da ćeš neki bol morati da izdržiš, to mogu da razumem. Znači, naravno da ja hoću da empatišem i naravno da ja razumem, ne mogu da guram nekog preko njegovog limita, ali sa druge strane ljudi također treba da shvate da ne mogu da se operiš od bola. Ne može, to ljudi često imaju to, ali bila je greška što sam ja pokušao, to je to bolje da se vratim u svoju sobu i da više ništa ne pokušavam. Pa ne može, neće da može. Tako i to, znači, ono što je problem, jer što se forsira priča, jedi organski. Šta je iza te priče? Budi zdrav. Šta je iza priče? Budi zdrav, nemoj da ostariš. Šta je iza priče? Nemoj da ostariš, nemoj da osjećaš bol. Šta je iza te priče? Nemoj, budi srećan, budi happy. Budi ever, ever, ever after happy. I šta je iza te priče? Ti sve možeš da kontrolišeš, sve u tvojoj moći. Samo ti radi sve što je od tebe, ti ćeš da budeš srećan. Ti si jedna samostalna ličnost, drugi ljudi ti ne trebaju. Samo slušaj šta ti se priča, budi asertivan, postavljaj granice i živaćeš drugo. To je se bullshit. To kad si sad iscitirao, to je skup veoma neobičnih i racionalnih uverenja, a koji se prodaje kao vrlo racionalno. Vrlo racionalno i pritom ti ljudi na kraju završavaju jako nesrećni, bez odnosa sa drugima, bez bilo kakvog smisla nekog kontakta, bez, ja to stalno pričam, eto konkretno tamo i deda koji je poginuo, i sad šta je prva stvar koju je prokomentarisao naš rođak, pošto on poginuo na jedan vrlo bizaran način, ovaj čovjek je bio star, ušao u autobus je krenuo i odneo ga, mislim, to je zastrašujuća priča bila. Što je, kaže, izlazio iz kuće, šta je morao svaki dan da ide po tim muzejima? Pa ne, najbolje da mu je kvalitet života bio da sedi kod kuće do svoje 90. godine da umre. U četiri zida. Znači, to je poenta priče što ljudi uopšte, budi zdrav. Dobro, budi zdrav, a zbog čega? Zbog čega? Se to iko pita, evo, što je meni važno da ja živim 90 godina? Nekaj budi zdrav, dobro, bit ću zdrav. Evo, bio sam zdrav. I šta ćemo sad? Jel se osjećao dobro što sam bio zdrav? Mnogo je bitnije kako se ti osjećaš od ti 50, 60, 90 godina i da ti život ima nekog smisla ili ne. To je ono što je Franko govorio, pa ti u logoru su ljudi imali neki smisla i život im imao smisla čak i tu. A nekima nije imao smisla kad su imali sve. Znači nije poenta života, ti imaš sve i da ti se operišeš od bola, nego je poenta da život ima nekog smisla na kraju dana. Jer onda kad ima smisla, ti možeš da ideš ka tom smislu pa da nešto promeniš. Koliko onda u celom ovom kontekstu zapravo taj rad na sebi, na svom karakteru, ajde tako da kažemo, zaista ima šanse za uspeh? Je li to moguće da se vide opipljive stvari ili opet, ja ponavljam, to može bude samo neka adaptacija? Već postojećih obrazaca koji su opuštili. Pa jedno i drugo. Ima ljudi koji se zaista promene, ali oni jesu stvarno motivisani. Oni su stvarno nekako prelomili. A ono što vidim kod svih ljudi koji se zaista promene,
je da kažu, aha, recimo jedan klijent mi jednom to rekao, koji je došao kod mene suicidalan i depresivan i jako dugo smo radili. U jednom trenutku mi je rekao, kaže, vidi, kaže, moj život sad nije dobar, moj život nije srećan, ali ja više nisam suicidalan. I znaš zašto? Kaže, shvatio sam u stvari na ovoj terapiji da sam ja morao nekog da ubijem. Ja sam ubio sebe, ostao sam živ. Ja sam morao da ubijem sve što sam ja bio da bi preživeo. Ja sam morao da shvatim da moram da pretrpim ogromnu količinu bola da bi ja postao neko drugi. I taj bol se nije završio, neće se nikad završiti. Nego ja moram sada da vidim kako ja da živim kao neki drugi čovjek. Kako ja da uspostavim smisao u životu. Šta ću ja da radim sa sobom? I gde ja sebe vidim? To je to. To je uspeh. E, to je osoba koja se zaista promenila. Znači, on nije došao do te kaže, jako sam srećen i asertivan. Nego je došao do te da kaže, ok, ovo nije bilo lako. Jer mi kad pričamo o promeni, mi pričamo, uslovno rečeno, o srednjoj klasi. Znaš, o ljudima A sad evo, u kovinu nije srednja klasa. Tako da, šta hoću da kažem? Cijela poenta priča o promeni je poenta o tome koliko neko može, koliko je u mogućnosti, koliko vidi i na kraju krajeva koliko ima refrakcija. Ljudi koji nisu u kapacitetu da imaju refrakciju, te vrste. U ljudima koji imaju refrakciju, oni mogu da se promene, ali istina je to mali procenat. Većina ljudi dolazi na kozmetiku i da se promeni malo, a da ne pomenjamo koliko ljudi dolazi sa idejom meni nema pomoći, meni nikad neće biti bolje. Znači, oni na nekom nivou žele da se promene. Oni imaju stvarno teško, oni bi hteli, ali oni zapravo ne veruju to moguće i boje se da će se završiti još gore po njih. I onda oni sabotiraju procesno, ceo proces, iznova. Naravno, tu možemo pričamo i o tome koliko mi grešimo kao neko ko radi sa ljudima, naravno toga ima koliko hoćeš i ima i manjka empatije, ima svačega nečega, ali po pretpostavkom da su naše greške svedene na minimum i da ima empatije, treba imati u vidu da ljudi moraju pre ili kasnije dovedu pitanje te kulturološke priče o muci. To je jer, to je promenilo se generacije, nekad je bilo čuti trpi, što je bio jedan ekstrem, a sad je popolno drugi ekstrem, neću da trpim, i onda ljudi ne shvataju da kao što oni nekad nisu bili srećni, su samo trpeli, neće oni moći da budu srećni ako ne trpe, jer nisu u stanju nikakvom da podnesu frustraciju. A to će dugoročno da ih zezni to prilično. Dobro, karakter, sudbina. Znači, ipak karakter ne mora da nam bude sudbina, tako? Ne mora. Šta bi ti poručio ljudima koji eto, imaju ideju da je karakter sudbina, da to ne može se menja, to je to, takvi smo, šta, kakvi smo i tako dalje. Zapitajte se šta bi bilo kad biste bili sve suprotno to kakvi ste sad, pa biste videli čega bežite. Pazite se kad prelazite reku, gledajte dobro u škorpiju, nemojte mnogo da je obećavate, držite se svog karaktera, za sudbinu ćemo da vidimo. Hvala vam što ste bili, što je Milane, hvala ti još jednom. Hvala puno, vidimo se opet. Slušajte redovno terapiju pisanjem, podcast terapija pisanja na mom kanalu www.darkotadis.com. Pratite nas i dalje, postavljajte pitanja, šaljite predloge za teme i čujemo se do sledeće epizode. Prijatno!